Еще. Idemo onda sa romobil u banku uplatiti taj trošak. Danas je gančena ozgave. Šteta i ozgave i sve. A ja dobro, šta si ga? Drek, smišno, kako danas moraju baš. E, od ovih hunat tag dostave, oni baš danas kad idem Osijek, oni moraju doći. Ha, mama? Je to FedEx bio, naš onaj? Znaš, on je FedEx, to je ko UPS, ona je glavni američki, ona dva glavna, UPS i FedEx, znaš? Znaš, mama? Ona velika američka, znaš, mama? Oni rijetko dostavljaju sami, znaš? Sad ja manje kupovat gluposti hrane i nećemo se dožukat. I moram ajšparenit sad tu. Ajte, švajna prese, izlazi. Šta će izlaz kad ima ispred njega, šta je vam? Ajde, pušta, bula pušta, 10 auta već pustala. Pa, dobro je polako. Moraš isto, ne možeš, mama, ti. Ti nikad nećeš doći na red tu ako ne ideš sam napred. Viš pušta, vidiš. Pa ne pušta. Vozi, obidi, ajde. Pa šuti, šir stoji, poštuj prednost, šta je? Mama. Tu će uvijek biti cijeli dan gužva, ne možeš ti čekat tu. Ajde sada, Bona. Daj, ide u bitku materno, stvarno. Vozi, Bona. To je rekao, to sam dobro sam snimao.